Izvinjavam se svima, ja sam malo zaleteo, priznajem, nisam dugo radio, pa ovo mi je onako malo ponavljam se. Pa ja kao da sam svaki dan olimpijskim igram. Dobro jutro. Pola deset, ne toliko rano, ali u gradiću prosto ne dešava se mnogo toga. Prošao sam nekoliko dobrih pekarica, ali su sve u hladu, a ovde je 20 stepeni, pa da vidim da nađem neko sunce. Danas bi trebalo da počnemo sa radom. Prva utakmica u 5 sati, ali idemo verovatno i do sela da vidimo naše košarkašice i da vidim i taj deo, s obzirom da smo juče obišli sve. Nisam snimao mnogo, zato što mnogo interesantno izgleda kada su ljudi, kada je puno ljudi, a to će biti danas, ta hala i sve oko nje. Vrlo interesantno, pa se nadam da će vam se dopasti. E, tu bi se trebalo da bude glavna ulica, glavni trg. Sačekite još malo. Ovde sam juče pojao nešto nevjerovatno, ne znam šta sam jeo. Tako da ću svakako ponovo doći. I da, evo sad tu, op. Izađemo na to neko zezanje. Ali ništa ne radi, to je fora, valjda od 10 tek počinje. Nemaju pojma, bez veze, koliko bi par već zaradili. 10 i, ne znam, 20, evo nas kod zgrade opere. Naravno, grad izgleda malo drugačije, živnuo je. Živnuo je, svuda su ljudi. Mnogo dresova, francuskih, japanskih, australijskih i tako dalje. Jedna glavna stanica. A ja sam, da ne brinete, našao cigare, da idem sada da sednem negde, da ponovo se naravno vraćam na ovaj trg. Vreme je u suštini lepo, malo hladno za ovo doba godine, ali mnogo prijatnije nego da je sunce. Evo me u hotelu Ibis u centru i čekam kolegu Saleta. Šareni je negdje na zadatku, pa se uskoro vraća i onda ćemo polako u olimpijsko selo i tako dalje. Utakmica je već u 5, boga mi, pa onda pauza neka od 2 sata, ali taman dovoljno vremena da zabeležim sve što je interesantno vezano za taj stadion koji se nalazi na dobrih 15 do 20 minuta od posljednje stanice metroa. Lepo je bilo juče, je bio lep dan i danas je prijatno, ne znam kako to izgleda kada je kiša u pitanju, nema neka alternativa, tako da možda su nešto promenili s ovim šatlovima koji bi trebalo da nas vode direktno. Vidjet ćemo, ali nije ni to nešto naročito strašno. A poslije da vidite metro, juče sam ga snimao, ali mislim da će danas biti interesantniji. Stiže i kolega Sale, kojeg nećete mnogo vidjeti, s obzirom da je iza kamere. Ćao, Sale. Pozdrav. Autobusom smo stigli na odredište. Olimpijsko selo. Idemo da vidimo seljake. Čekamo Iku Kovačića, koji je menadžer ženske reprezentacije. Ovde da nemamo dalji pristup. Ovo je samo za sportiste, ali za sportiste, je li tako? Košarkašice, košarkaše i rukometaše. Da, i rukometašice. Tako da ovde, dalje od ovoga ne možemo. I ovaj, Sale i kolega Šerenac se spremaju za... Ej, hvata ne to. Hvata ona i Pariz. Da, eto tako. I evo, obezbeđenje je tu.
Osjećam se poprilično bezbedno. Poprilično bezbedno. Evo gospodin bio. Evo tamo. Dame i gospodine. Najvažniji šraf. Najvažniji šraf našeg stručnog štaba. Najvažniji šraf. Sale Kosović, vrlo bitan šraf našeg stručnog štaba, izlazi danas ovaj dočeka, s obzirom da mi ne možemo dalje od ovoga. Sale, sve u redu? Sve u redu. Momci, spremni? Spremni. Svaka čast. Jedva čekamo da počne. I oni, a? I oni. Odužila se ova četiri dana. Jeste, četiri dana ko četiri godine. Sad moram da prekinem pa da malo popričam sa Salekom. Moram da budem tih za podcast Luka i Kuzma. Stižu košarkašice Ilija. Ćao. I brother, čekaj da okrenem kameru. I brother. Gde si bre? Kad imate ljude na svakom mestu, podcast dobije ekskluzivu iz Liva. Nema veze, snimaj, ja ću zajedno da ih potretujem, znaš. Mi ćemo ozbiljni. Delike spremne. Oh, like always. Da, ja ću sada da uzmem snimak, tu je naravno moj kolega dragi Ilija Kovačić, menadžer, kolega po dva osnova, evo sad smo po dva osnova kolegi. Mm-hmm. Prvo smo radili dugi niz godina zajedno, a sada kao team menadžer, ja bio team menadžer, tako da... Brother, ovo je za gledalce našeg podcasta i mislim da će to biti jedini podcast. Pozdrav za Luku. Pozdrav za kolega Luku, tako je. Da, kolega Luku. Sena pa i ostale stvari, da su bila kako je bila. Jeste malo bilo nezgodno zbog kiše i vetra, ali nije nam to umanjilo doživlje, zaista su opravdali sve očekivanje. Sad malo ovde? Što samo ova je bila drugačija, nije klasična kao što je bila u Tokiju ili Ju. Eto, otuda i zato mi ovde i nadamo se ćete uživati u ovim snimcima koji su krajnje ekskluzivni, neko ih neće imati. A, jedan autobus, malo duži put autobusom, neočekivano dug, ali tu smo. Ispred nas dvorana u kojoj će se igrati košarkaške utakmice. Pierre Mauroa. Dvojica su na stazi za biciklisti, pa ćete ko vas pokupi nešto. Kolega i koleginica iza, mi idemo stazom za bicikliste. Čekaj da se pomerim. Da ne bude, nismo stigli. I ovde juče nije bilo nikoga, a sada je ogromna gužva i zato nismo ni snimali mnogo. Iz prostog razloga što bi ovo sve izgledalo mnogo drugačije. Evo navijača, evo francuskih zastava i videli smo neke naše momke. I bit će ih sve više sutra sigurno kada bude igrala Srbija. Pratim Saleta, ako ga neko napadne da možemo da pobegne, da imamo vremena da pobegnemo. Na dovoljno velikoj udaljenosti. Prema ostrvu Krit, tako ga zovemo, jer je to neka stena oko koje smo obilazili. Ispada da mi jedini idemo u ovom pravcu. Svi nekako kontra idu. Možda ima nešto, ne znamo. U svakom slučaju moramo da obiđemo stadion da bismo ušli na kontrolu i onda posle nema izlaska. Evo ga ovde, ulazak za nas. Čekamo Šarenca i idemo dalje. Ovde smo bili 2015. Zauzeli četvrto mesto. Mislim da bi i ove godine četvrto bilo idealno, ali ajmo korak dalje. Ne idealno, nisam se dobro izrazio. Bilo bi dobro da smo u borbi za medalju, pa se nadamo da ćemo i biti. Bonjour. Hoćemo sad pravo gore, ne idemo... Ako ćemo među, idemo na onaj lift, tamo i čao. Da. Gde smo bili juče. I tamo je onaj lift 20 gore za drugi sprat, ili tako? Da. Ovde ima jedan ulaz, to je juče gde smo bili, a ovde je drugi, odakle izađemo, pa onda tako nešto sve u krug. Nije to baš organizovano, nije baš organizovano kako treba u smislu jednostavnosti, tako da... Ali snaći ćemo se. I najviše će trčati Šarenac, pošto će morati da trči od jednog do drugog mesta. Ja mi ulazim ovde, idemo na lift. Idemo na lift, da. Tamo nas čekaju da dođemo
biće veliki prijem kad mi uđemo u... Izašao... Ne znam što je to. Ja nisam bivši igrač. Čenko. Nisam mogu, nisam mogu u kadar da ga uopšte ubacim. Bajsil, beš je. Tako je, stani s prostim. I polako ulazimo, evo ovde je taj press centar. Upravo gledamo nemačku pobedu, a ovde će biti puno kada bude, naravno, utakmica i sve ostalo. Sale me zove da nešto vidim. Ja pokušavam da stignem. Da, ima dosta se pešači, da znate, ovaj, neverovatno koliko je ovo veliko. Sve deluje da je tu, a u stvari ne da nije. Pratim Saleta, gde je Sale? I... Opa! Šta je ovo, čekaju da uđu? Nenormalna guža. Evo, svi čekaju da uđu u dvoranu. Dvorana prima, koliko si rekao sada? Ha, 27, kažeš. 27.000, da. Evo, to je sve dole popunjeno. Francuzi su ovo sve. Francuzi, ima još tu nekih malo zastava. A utakmica je u 5.15, je li tako? Koliko je sad sati sada? Sad je 10.3. Boga mi, na vreme su došli. Liftom sada idemo na drugi sprat, je li tako? Tako rekoš? Da sve moraju da znaju. Moraju. A zašto samo dobar ovaj? ovaj idemo. Evo ga medija, evo ga ovde objašnjen. 25-ica, rečeno je. Tarara. Tarara. Podelimo sa gledalcima, pa da imaju osjećaj da su bili ovde. Da. E, 25, da, tako je, tako su rekli, ja, jeste. A skeleton, 25. Jeste, evo, kineš čoveka koji sve zna. A gde on ide, da cimi, centar medije gore, okej. Okay. E, sad gledajte kako izgleda stadion. Ovaj deo se ne koristi. Košarkaški teren je podignut hidraulikom, a mi ćemo preći most da bismo stigli do hale, to jest do terena koji se nalazi iza ove zavese. Ovo je ostatak stadiona. Eno su dva koša za zagrevanje. A čujete huk francuskih navijača i mi sad idemo na naše pozicije, a to sve mora ovuda. Loša. Da, tako to izgleda. Pozdrav iz komentatorske kabine. Poluvreme, vrlo uzbudljive utakmice, 39-36, to verovatno ste pratili danas, kasnije ćete gledati sve ovo. Ja sam se malo obukao u duks, jer je baš hladno, a evo konstatujemo da smo onako baš oduševljeni atmosferom i ponela nas i utakmica i sve. Tako da, Šarenac i ja nastavljamo dalje, ima još danas, do 11 smo ovde, tako? O, bit će mi ovde. Do 23 sata i nešto kad se završi druga tekma. Izvinjamo se svima, ja sam malo zaletao, priznajem, nisam dugo radio, pa ovo mi onako malo ponadao smo sve. Pa ja kao da sam svaki dan olimpijski igra. A malo da vidite i šta se dešava u pauzu.
kontingent. Već sam ovo pričao, već nećete verovati, dva puta ćemo ići. Dakle, naše kolege, Megan and Dan. Naše kolege Megan and Dan žele da pozdrave najbolji podcast u Srbiji. Hello, Lucas Podcast. Luka and Kuzma. Yes. And Kuzma. So, dakle, postajemo internacionalno veoma prepoznatljivi. Eto, koga sve sretnete, ljudi koji rade isti posao koji radimo, kolega Šarenac koji mora da popije kafu i ja. Evo nas u pauzi. Ostala je još jedna utakmica, posljednja utakmica dana između Grčke i Kanade. Čekali su mnogi da izađu iz sa stadiona, iz dvorane, da bi drugi ušli. To onako malo stvara, nećete verovati, nikakvu nervozu. Nisam vidio da je neko nervozan, jednostavno traje, zato što je obezbeđenje tako kako jeste. Ja sam se dogovorio sa našim producentima i sa Gandijem da pošaljemo snimke do ovih nekih pola devet, tako da sada završavamo dan, snimke od večerašnje utakmice možda imamo, možda nemamo, ali uglavnom videli ste kako to izgleda sve ovde i nekako mislim da sam dočarao gde se nalazimo, tako da sutra idu novi snimci, sutra je veliki dan, igramo protiv Amerike i vidjet ću da sve ono što sam izostavio naknadno snimim, mada ovde je dosta zanimljivo, veliko iskustvo, jedna divna stvar i zahvaljujući dosta Grka napolju, da, tek treba da uđe, ali 27.000 ljudi zaista impozantno deluje. Ova utakmica protiv Francuske, to je domaćini, kad su Francuzi bili domaćini, bilo je popunjeno do poslednjeg mesta. Zaista, verujem da ste imali i vi takav osjećaj koji ste gledali, a gledat ćete ovo posle podcasta, nadam se da ćete uživati uz Luku i Trikija i da će imati šta da vam kažu, a onda u 23.45 eto kako je prošao današnji dan. Za mene je vrlo uzbudljivo, ne samo zbog kvaliteta košarke koji je bio poprilično dobar, nego zato što se nalazim ovde i zato što je ovo moj debi na olimpijskim igrama. Čujem da je to dobro prošlo i da su reakcije ljudi poprilično dobre, prema tome veliko zadovoljstvo za veliku gledanost i nadam se da smo malo dočarali ambijent kakav je ovde u Lilu, to jest malo van Lila. Vidimo se koliko sutra, pozdrav svima koji ste pratili podcast i vlog jedan za drugim. Ćao!